su jutarnji program. Hvala na pozivu. Evo sad će naši gledalci vidjeti. Vi ste ovdje doneli knjige i ono što po čemu ste vi jedinstveni jeste da ste napisali više od 30 knjiga sa kompozicijama za klarinet. Za klarinet i klavir. To su knjige koje su rađene još od 1978. godine, znači to je sada već jedno dugodecenijski rad koji sam radio i u vreme kada sam uplovio u klarinetske pedagoške vode, kako kažete, kada sam počeo da radim u muzičkoj školi, tada se pokazao nedostatak, veliki nedostatak domaće literature. Mi smo imali svega dva autora, Bruna Bruna i Antona Ebersta. Ja sam tada to shvatio i zarekao sam se da ću da nadopunim, nadomestim tu literaturu. Rekli bi se da ste uspeli u tome, 30 dela. Pa evo, za toliko vremena ja sam radio te knjige. Želio bih da kažem da su to knjige koje nisu rađene samo da bi nešto uradili, da biste napisali knjigu, nego da su to zaista svrsishodne knjige bile. Kada sam primetio neki problem koji treba da se obradi, ja sam napisao knjigu za to, znate. I to je tako išlo i sve te kompozicije koje su tu sada, to su sve probale moje generacije učenika, moje sinovi Željko i Dejan i moje kolege, naravno po Srbiji i u ono vreme u staroj Jugoslaviji. Sada ćemo čuti i jednu od vaših kompozicija i čućemo i jednu od vaših učenica. Milica je ovog jutra sa nama i šta će nam ona izvesti? Izvešće kompoziciju moju i profesora Vlastimira Peričića, akademika, isto kompozitora, koji je ulepšao sve ove stranice pišući klavirske partove i aranžmane za moje kompozicije. Sviraće kompoziciju koja je polagala u Italiji na fakultetu, prijemni, a to je koncertino. Mnogo hvala što ste bili sa nama. Mi ćemo sada da čujemo Milicu kako svira i ja ću vam poželjeti jedan lep dan. Nataša je sutra sa vama. Uživajte sada uz klarinet.